Ajde napred! Napred! Ajde! Srećno! Opa, ode! Ode mala! Evo je moj kandidat! Ajmo! Ajmo, druga! Druga! Druga, treća! Ajmo, ajmo! Ajmo još malo! Bravo! Idemo mi to! Dečica zlata! Dođi, kako je bilo? Lepo, koja si? Dobro, ideš dalje. Sunce, samo napred. Dođi, dođi. Je li bilo okej? Da. Jesi zadovoljna? Da. A jesi, to je najvažnije.